Od 2002. godine, otkad zvanično u našem gradu postoji i radi osnovna muzička škola Kornelije Stanković, iznedrila je na hiljade talentovane i muzički potkovane dece. Mnogi od njih su dobitnici brojnih nagrada na takmičenjima nacionalnog i međunarodnog karaktera. Ova godina je bila jako uspešna, mogu da slobodno kažem da je bila i uspešnija od prethodne. Tako da evo već treća godina za redom kako beležimo izuzetno veliki broj nagrada i nastupa koncerata, takođe drugih mnogih novina što se tiču razvoja same naše škole postoje, tako da mogu slobodno da kažem da sam zadovoljna i da smo postigli više nego što smo planirali. Kakve ste rezultate ostvarili na brojnim takmičenjima? Ove godine smo osvojili 64 nagrade i 4 pohvale. Do sada je to najveći broj nagrada, koliko ja pamtim unazad sigurno jedno 7 godina. Imamo 32 prve nagrade, to je isto veliki uspeh i najveći broj do sada koji bar ja beležim, tako da mislim da svake godine sve više i više se takmičimo, negde 14% učenika naše škole je obuhvaćeno takmičenjima i toliko učenika u stvari je osvojilo nagrade. Nekih 17 nastavnika, što je negde i polovinu cijelog kolektiva, oko polovine, je osvojilo nagrade, tako da izuzetno uspešna godina, izuzetno smo, ja sam zadovoljna i mislim da je to do sada jedan onako zavidan uspeh. Što se tiče upisa u vašu školu, početkom ovog meseca odradili ste taj važan posao, koliko učenika je upisan za narednu kalendarsku godinu? Upis još uvek traje, upisan je određeni broj učenika, međutim konkurs za upis je još uvek otvoren. Nemamo mesta na svim instrumentima, evo to je prva godina da možemo da kažemo da su neki oteci baš prepunjeni. Još uvek ima mesta na flauti, ima mesta na klaviru, ima mesta na violini, ima mesta na klarinetu, ima mesta nešto mesta i na solo pevanju. Tako da sve one koji bi želeli da se bave muzikom, koji bi hteli da je nauče i poznaju bolje, mogu slobodno do kraja juna da dođu da se upišu kod nas. I što se ovog koncerta tiče, šta ste pripremili večeras za svoje sugrađane i za ostalu publiku? Pa mislim da smo kao i prethodnih godina originalni i ovoga puta smo dosledni nama u tom smislu. Biće nešto manje tačaka, imamo previše nagrađenih učenika da bi stali u jedan jednočasovni koncert, tako da smo onako bili poprilično izbirljivi što se tiče tačaka, da budu jedinstvene, da budu atraktivne, da budu pitke za naše slušaoce, a da opet daju jedan odraz naše kreativnosti, naše želje da naše koncerte posećuje u buduće što veći broj ljudi. Ovogodišnji dobitnik titule đaka generacije mladi Filip Filipović, 14-godišnji dečak, milog izgleda i izuzetno čvrstog karaktera. Izuzetna čast je biti najbolji od najboljih. Taj osjećaj je teško opisati rečima. Za svaki uspeh pre svega potreban je veliki rad, ali postoje i druge važne stvari. Zato da se zahvalim pre svega ogromnoj podršci mojoj porodici, hvalim mojoj prvoj nastavnici Nataši Popović, kod koje sam krenuo još kad sam bio u vrtiću. Veliko hvala mojoj nastavnici Marije Ilić-Nikolčević, kod koje sam mnogo napredovao. Hvala i mojim drugarima i nastavnicima iz muzičke porodice, jer su me uvek podržavali. Ovo priznanje i ujedno je podstrek za dalji rad. Mogu da obećam da će tako i biti, pošto ću dalje školovanje nastaviti u muzičkoj školi.
Ovogodišnja svečanost povodom dana škole upriličena je dodelom diploma zaslužnim đacima i profesorima koji su svojim radom zavredili svako poštovanje. Također, dodeljene su i zahvalnice predstavnicima javnih ustanova koje su ostvarile dobru saradnju sa ovom školom. Ostatak večeri protkan je izvođenjem kvalitetne muzike kojom su đaci i profesori ove obrazovne ustanove obradovali brojnu publiku, a među njima bili su i Stefan Vasić i Lela Mitrović koji su predstavljali Trstenik na takmičenju Srbija u ritmu Evrope koje je održano u Nišu. Thank you.
Thank you.
Mario, deli bela kumrio, more što ti je. Maro krotko morio, što ti je. Dali ti malo težit stonite more imiti, malo težit more djerbani imiti, tako mi, ako teži stonite, more nito mi, teži tako more džerdani, nito mi. Tako mi, ako težit merakot, more moj merak, mi je ako more daleko, moj merak, mi je ako more. Get mad.
šališ, šala, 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 šala,